Med se često koristi pri pripremi određenih jela, ali i poslastica. Međutim, poslednjih nekoliko sezona zbog loših vremenskih uslova proizvodnja meda u Srbiji je drastično opala. Ova godina bi to mogla da promeni jer osim juna, koji je doneo niske jutarnje temperature i obilje kišnih dana, sve ostalo bilo je dobro, čak i ovaj neverovatno topao i sunčan novembar. Da li su pčeleri zadovoljni prinosom meda i sa kakvim se problemima suočavaju, to ćemo otkriti u razgovoru sa Rodoljubom Živadinovićem, predsjednikom Saveza pčelarskih organizacija Srbije. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro. Je li nam slatko ovo jutro? Nadam se da jeste. A kakva nam je ova godina po pitanju meda? Što se tiče meda, godina je bila pristojna, možemo reći prosečna. Paša koja je podbacila je suncokretova, bagrim je konačno bio solidan, tako da globalno jesmo zadovoljni i ove godine smo imali jednu vrstu meda koju nemamo tako često, a to je medljikovac. Jer, kako pčelari vole da kažu, šuma je zamedila, to se dešava pri određenim klimatskim uslovima. Ove godine su se uslovi poklopili i eto, dobili smo i taj tamni crni med, kako ga neki zovu. Hoćemo li ga imati i za izvoz? Bagrema imamo, suncokreta imamo, iako je, kažem, prinos bio mali, ima i zaliha od prethodne godine, jer suncokret je jedna od najstabilnijih paša, ovo je jedna od retkih godina kada je nije bila dobra. Ali, znači, prinos je nešto ispod prosečan, tako da ne brinemo mi za izvoz. Mi se borimo da dobijemo, da kažem, što bolje kupce u inostranstvu kako bismo mogli med da plasiramo pod povoljnijim uslovima, naravno. Za taj plasman je neophodno i nešto drugo, a mi pričamo ovog jutra i pominjemo naš med. U smislu projekta krajem juna je počela izgradnja pogona za prikupljanje i plasman meda pčelara, udruženja pčelara, naš med. Kako napreduju radovi i šta vama znači uopšte ova izgradnja? Mi kao Savez pčelarskih organizacija Srbije, koji okupi oko 9.500 pčelara, jednostavno bili smo prinuđeni da krenemo u gradnju sopstvenog pogona iz prostog razloga što smo godinama unazad bili ucenjivani od pojedinih otkupljivača meda i rešili smo da sami idemo na tržište bez posrednika. Očekujemo da to donese i bolju cenu za pčelare, naravno, ali pre svega znači jedan direktni nastup i direktni kontakt sa potrošačima kako u Srbiji, tako i inostranstvu. Pogon se gradi, uveliko je odmakla gradnja, pčelari su sa tim upoznati i na našem sajtu mogu da vide i fotografije i snimke dokle se stiglo. Zvanično rok za završetak gradnje je negde sredina januara. Vidjet ćemo da li nas možda vreme neće omesti, nadamo se da neće, za sada je dobro. Iako nije uobičajeno ovo toplo vreme, za gradnju pogona je dobro, nema zastoja u gradnji i to je ono čime smo zadovoljni. Pogon će nam mnogo značiti, obezbedit će, kažem, i ne samo direktan plasman, već i mogućnost da nastupamo na tržištu u inostranstvu, ono čemu se mi nadamo kroz mala pakovanja. Jer trenutno se med uglavnom izvozi iz Srbije u buradima i praktično to su neke minimalne cene po kojima se na taj način može plasirati. Znači može se više i zaraditi, je li tako? Naravno. Ako je direktan plasman i ako su ta manja pakovanja, a da li je to možda još jedna prednost u borbi protiv lažnog meda? I tekako. To je jedan od glavnih uslova da se izborimo sa neispravnim medom ili lažnim medom, falsifikovanim, kako god. Mada mi ne molimo da ga tako zovemo, jer med je med i on može biti samo od pčela. To nije falsifikovani med, to je u stvari neka šećerna materija koja liči na med i to je ono sa čime mi zaista se borimo godinama i sa više ili manje uspeha. Smanjio se procenat, moram da kažem, zahvaljujući sve češćim kontrolama inspekcije, ali nažalost još uvek ga ima. Ali napreduje i tehnologija proizvodnje lažnog meda. Svakako. I to je nešto što, nažalost... Svakako. Pre nekih godinu dana Srbija je dobila, da kažem, tehnologiju, kako kažu, uvezeno iz Kine, ja ne znam da li je tačno iz Kine ili odakle, da se medu može dodati mnogo toga što i čak i pčele ugrađuju u njega. Prema tome, u velikom smo problemu, međutim, postoje još uvek, naravno, analize koje u tome mogu da pomognu. Evo, nedavno imamo jednu ohrabrujuću vest. Hemijski fakultet u Beogradu je dobio akreditaciju za neke od takvih analiza i, naravno, trudimo se da u Srbiju nabavimo u Srbiji, u stvari, još jedan aparat, nuklearnu magnetnu rezonancu, koja se ne koristi samo kod, naravno, dijagnostifikovanja raznih bolesti kod ljudi, već i tekako može se koristi i za sad je to jedina metoda analize meda koju ne možete prevariti. Ali ima i onih koji, nažalost, to pokušavaju i dalje rade. Međutim, kada pričamo o lažnom medu, o prevarama, neophodno je da svi ti koji se bave takvom proizvodnjom i pravljenjem meda znaju da postoje posledice. Doneti su nedavne 2 sudske presude Privrednog suda u Beogradu. Zabranjena je jednoj firmi da se bavi tom delatnošću, ali umesto da bude vest zbog koje će se radovati ne samo vi, nego i mi svi potrošači,
Ništa od toga. Zašto? Mi smo bili frapirani tom informacijom do koje smo tek nedavno došli. Mi godinama unazad pozivamo i potrošače i pčelare da prijavljuju sumnju na neispravan med. Neki od tih sumnji su došli do suda. Sud je doneo 2 pravosnažne sudske presude, međutim, izvršni sudija nije obezbedio da one zaista budu i izvršene. Jednostavno, došlo je do toga da Upravi za veterinu sam dopis nije dostavljen na vreme, već nakon isteka 6 meseci koliko je bilo potrebno da zastari, tako da Uprava za veterinu nije mogla da uradi ništa jer su je bile vezane ruke zakonskim rešenjima. Prema tome, neko je napravio debelo propust u najmanju ruku, neka nadležni utvrde šta se u stvari desilo. Mi smo podneli krivičnu prijavu protiv izvršnog sudije, Privrednog suda u Beogradu i očekujemo brzu reakciju nadležnih, jer zaista ovo delo je jako obeshrabrujuće. Ako se mi toliko trudimo i praktično teramo i nadležne inspekcije da rade i animiramo ih da rade sve više i više, a onda dođemo do sudskog rešenja i dođemo u situaciju u koju smo došli da rešenje ne može da se izvrši. Imamo mi tu jednu dobru vest, kako saznajemo nezvanično, postoji i 3. presuda, jer lagano dolazi, da kažem, do toga da sudovi donose presude, prošlo je par godina od prijave. 3. presuda koja je izvršna i koja neće biti zastarela, kako saznajemo, tako da očekujemo brzo izvršenje te 3. presude. Ali kažem, ovo što smo sada doživjeli je jako obeshrabrujuće i za pčelare i za potrošače. Jednostavno moramo da shvatimo da svaki segment ovog društva mora da odradi svoj posao onako kako treba. Mi smo razočarani i tražimo od nadležnih da reaguju hitno i efikasno. Koje štete sve može da donese baš taj, da ga ne zovemo lažni med, ali vi ste rekli ta šećerna masa u stvari koja se prodaje kao med? Znate kako, postoji tu mnogo vrsta načina falsifikovanja. Neki falsifikati praktično nisu štetni za ljudsko zdravlje, jedino što ste prevareni. Ne u smislu ljudskog zdravlja, nego u smislu vas, pčelara, koji, znači, vredno radite, pčele skupljaju med, sve. Štete su ogromne. Znači, ako samo uzmemo u obzir finansijsku štetu, ako na nju mislite, mi smo je čak i obračunali kolika je. Otprilike €1.000.000 godišnje gube pčelari Srbije time što se nešto što nije med plasira kao med i samim tim se zarađuje više, a pčelari ne mogu da prodaju svoj med. Takođe država gubi jer med ima povlašćeni PDV od 10%, dok je porez na nekakvu, da kažem, šećernu vodicu 20%. Znači, samim tim država gubi u ubiranju poreza jer se plaća manji porez nego što je propisan. Prema tome, zaista je tragično sve ovo što se dešava. Svi gubimo, i pčelari, i potrošači, i država, i zato smatram i apelujem na sve nadležne, pa i na sve nas, jer svi mi moramo da učinimo ono što je do nas. Svi kažu nema od toga ništa. Još sada kad čuju za ove presude koje su zastarele, kažu eto, odmah to je Srbija, to je ovo, to je ono. Ne, to nije Srbija, to smo mi, a da bi bilo bolje moramo da se borimo. Znači, bez borbe ne možemo stići nigde. I jeste da zvuči apsurdno, krade se svašta, ali kradu se i pčele. Kako se to kradu pčela i vi imate jedan formiran tim specijalan koji bi suzbio sve to što se Tako je, dešava? od svih muka i nesreća koje su nas zadesile proteklih godina i u prirodi i sa klimatskim prilikama, sa lažnim medom, imamo i problem krađa pčela. To je sve češća pojava, ne samo kod nas, naravno, nego i u čitavom regionu. Mnogi danas misle kako je veoma lako doći do meda, kako je pčelarstvo jednostavno zanimanje. Ja ih samo pozivam da počnu da pčelare, pa će da shvate koliko je to teško, naporno zanimanje i veoma skupo zanimanje, moram to da kažem. Evo, kako se kradu pčele? Jednostavno, dovezete kamion, natovarite pčele i odvezete ih. Znači, ljudi se svime bave i znate šta je vrh bezobrazluka? Mi smo morali čak i da osnovimo operativni tim Saveza koji praktično radi na suzbijanju, da kažem, krađa. Imamo i već uspeo je da otkrije neke krađe, da prijavi policiji i da praktično budu i na sudu. Imamo već i jednu presudu izvršnu, tako da sve to ide u dobrom pravcu, ali nije dobro što oni koji kradu, znate kako rade čak, oni profesionalci, jer postoje oni koji kradu da bi pčelarili, a postoje oni koji kradu da bi prodali te pčele. Znači, oni dođu, slikaju vaš pčelinjak, stave ga na neki sajt, prodajem pčele. Čim se javi kupac, te noći pčelinjak je ukraden i isporučen kupcu, uglavnom po bagatelnoj ceni. Tako da smo mi više puta apelovali na pčelare da paze šta kupuju, to je praktično saučesništvo u izvršenju krivičnog dela. Stavio taj oglas. Molim? I da provere dobro ko je stavio taj oglas, da li je ta osoba ili ne. Pazite, čim vi kupite nešto
po 3 puta nižoj ceni od realne, znate da nešto nije u redu s tom robom. Samo za kraj da kažete, pčelarski sajam Dunavskog regiona u Novom Sadu kada počinje? Da, u subotu 17. otvara se drugi pčelarski sajam Dunavskog regiona u Novom Sadu u master hali Novosadskog sajma. Mi smo, kao što znate, godinama organizovali državni pčelarski sajam koji će se održati naredne godine, recimo 11. put, 9. i 10. februara, a već 2 godine organizujemo u Vranju i Novom Sadu. Evo, Vranje je prošlo u septembru, sada je Novi Sad na redu. To je dobra prilika da i pčelari i potrošači se snabdiju kvalitetnom robom po kvalitetnim i povoljnim cenama. Hvala vam najlepše. Evo jedna kašičica meda u čaj ovoga jutra ili onako samo čistog meda. Kako? Našte srce. Tako je. Tako je, nisam to čula. Hvala vam što ste govorili za jutarnji program. Hvala vama na interesovanju. Nekome u sladu.